Tito! Živela Srbija! Slobodna Srbija! Slobodna Lozica! Posle tri godine ponovo smo na istom zadatku. Biolozi i ekolozi nisu promenili svoje mišljenje. Mi ponovo kažemo, život i rudnik ne mogu zajedno. Birajte, život ili rudnik. Ovo je borba za našu decu. I ona se mora okončati i završiti. I to vrlo uskoro. Ali je potrebno da otvorimo diskusiju u kojoj će da dominiraju argumenti. Ne isprazne pretnje, ne prazne priče, ne damo Jadar ili Rađevinu. Moramo da sačuvamo ovo naše malo što imamo, da možemo da nastavimo, da se rađamo ovde, da rastemo ovde. Priroda, čista, zdrava, hrana, voda, sve. Ako toga nema, nema ni nas. Gledamo šta rade po svetu, gledamo šta rade u drugim zemljama, tako da je to meni neprihvatljivo za moju zemlju i moj kraj. Ovo sve može očekivati i nas u Valjevu i naše prijatelje u Beogradu. Tako da ako ovde zaustavimo izvor zagađenja, zaustavit ćemo ga u svudu u Srbiji. Thank you.